Idemo, ajmo! Marko, ne. Ma ništa tako. Neka se ove gadne novce. Da David more puno bukari. Kaj sad nisam? Gadno, gadno. Udi kova! Opa! To je bio isto zle. Ja, ono Kako ide, prve rašte, a? Gol! Bravo, Fićo! Bravo, Fićo! Vidite? Rekao sam, dole je išla. Bravo! Kako ide, prve rašte, a? Gol! Bravo, Fićo! Bravo, Fićo! Vidite? Rekao sam, dole je išla. Bravo! Odlično, idi! Pa ne! Ne, taj nije. Odlično, idi! Odlično, idi! Odlično, idi! Dale. Opasno. Ali to je Vesi svojega. Ali to je Vesi svojega. Dobre, da, ajmo. Gol. Evo ga je isto počistio. Okej, ajde. Evo, nima. Jebem tim. Na snagu ide. Gol! Bravo! Čekaj da ide na snagu. Tam. Na snagu ide. Gol! Bravo! Čekaj da ide na snagu. Tam. Ovo sam ili ekipu pičku mata. Loše reagirao.